Upravo je s nama Dino Prižmić. Nažalost, danas nije bilo dovoljno za pobjedu. Možeš nam dati kratki osvrt? Pa evo, meni je stvarno prije svega jako drago što imam priliku igrati s ovakvim igračem koji je u top 100, koji igra stvarno vrhunski tenis, i ovo mi je odlično iskustvo da vidim na čemu trebam raditi. Evo, stvarno sam zadovoljan kako sam igrao. Dobro, na Split Openu su igra kao na domaćem terenu. Kakav je osjećaj imati takvu podršku? Pa evo, prije svega da se zahvalim svim ovim ljudima što su danas došli u ovakvom broju i podržali me. Osjećaj je vrhunski. Evo, ja sam dao najbolje što sam mogao. Danas nije bilo dovoljno za pobjedu, ali ja se nadam da će idući put biti. Kako ti se čini konkurencija na ATP Challenger Touru, obzirom da si još dosta mlad? Igrači su stvarno odlični, igraju odličan tenis, ali meni je drago da ja vidim sebe, da ja zapravo mogu igrati ovdje sa bilo kim. I evo, kao što kažem, level tenisa je stvarno jako dobar. Evo, kakvi su planovi za ostatak sezone? Pa evo, planove još ne znam, to se odlučuje moj tim, tako da ja stvarno ne znam stvarno šta ću u buduće igrati. Evo, želimo te još puno sreće za ostatak sezone. Evo, i stvarno da pohvalim Hrvatski teniski savez što mi je omogućio ovaj kart za ovaj turnir. I evo, stvarno mi je jako drago što ima ovoliko turnira u Hrvatskoj i ovoliko challengera. Hvala.